vodiš za penzionere. Verovatno će da nas vodi u tri lepe pičke materine. E, on neće to inženjer svaki dan biti tu, jebe se njemu za neki srpski nadvožnjak. Bravar mani me u pičku materu i danas nema pametni bravara. Jebe se Titu ko je ko, koju će im pičku materu Mile Ulemi da se oni svađaju s njim na sastanku. Jer što god oni kažu, on će kast protiv. Ma teraj ga bre u pičku materu, šta će nam on? Kakav reality, majku ti jebem, pa na čega ono liči? Ne znam ni ko je, ni šta je, niti me interesuje, komu jebe mater. Znači oni, ako počnu sad sa svojim ženom, ovaj sa ženom, ovi sa mužem, se drogiraju, nek idu do pičku mater. Ti snimaš kompletne jebačine, pa šta mi ne znamo da jebemo? Mi ne znamo da je, meni je bitno da gledam ko koga jebe tamo. I to na državnoj frekvenciji. Alo, bre, ste vi normalni? Ste vi normalni? Vidi ono onaj što matori priča, ona Žukela matora što priča. Pa jebo matora koje je to sve tako. Pa stvarno ne treba tako raditi. Čovjek izlomljen, žena pošla u tri pizde materne, ti toliko, mislim sam ja budala majku ti jebe da će to progutati. Dok nam nije rat jebo mater, jer i mi smo Srbi. Kad imamo dva sina, jednog u četnike, jednog u partizane, pa ko pobedi? Jebeš mu mater. Savo, je li tebi neprijatno što si ti tako ružan? Kaže on, nije čeka, Mile, ja se sam sebi sviđam. Tako se ja sam sebi sviđam i zabole me kurac tako misli. Ja sam jednog pitao, od kad ti piješ viski, kad znam da se svaki dan pije od vinjaka. Od kad ti, a kaže Mile, promenila se vremena. Promenila se vremena, ajde molim te. Kad ću se ja promenuti, mamu mu jebem u pičku da... Ali ja i ne mislim se menjam.